Bog svima ljudi, evo nas opet u Balkan Pro Gameru. Igramo Snake Hero. Znači, želim. I da, naučio sam kako mogu ubrzati onako. Kako da brže idem. To napravite tako da dva put kliknete na ekran. Nom. Poslušajte to? To nije za tebe. To ja sam mislim. Jesu real. Kada sami ubite nekoga od njih, i to sam isto skužio, ako sami pojedete jednog drugog, nekog osim vas, ako sami pojedete, onda ovako malo debljate. To sam isto saznao. Sad sam ja se povećao zato što sam njega povećao. I tako možete rasti. Zapravo tako najbrže možete narasti. Jednostavno udebljati se. To sam naravno ja sam skužio. Kada sam govorio zašto sam ja tako mršava, non stop sam od drugih uzimao. Kada drugi onako pojedu. Ne, jesu bio. Ja sam to skužio. A uglavnom okej i to. Što se ja sad bojim da mi ovaj tu ljubičasti ne bi nešto napravio. Sad ovo naći jednu žrtvu. I tako, i on se odmah zabi, pošto je trampljav, i vi ga pojedete. Odmah to je najloši način da bi sve to napravili. A kuda bi ti, vidite, samo tako krug napravite i automatski je gotovo sve opti autopisuje. A kuda bi? Dobro, ja sam malo veći od njega i njega još neću. Inače, meni je sretna boja žuta, ne znam zašto. Ljubičastog malo. Brzo moram to uzeti, njom. Kada vam se ovo dogodi što je sad meni, kada vam ovako neko ubi u blizini, možete mi iskoristite to. I onda ovog drugog. Nikad nemojte obavezno, ovo vam sad iskreno kažem, nikad nemojte dvoje odjedanput pokušati. To je nešto najgore što može. Kad se neko zabio u vas, onda debljate se. To ne dobro. Tako i sada tu. A oni su sve to pojeli. Ne brzo. To. I vidite koliki sam sad. Sad sam 100 put debljok da ste malo kašljem. Možete odmah, ovo mi je jedan od najlakših načina. Ne ih idu da naraste i da se udebljate. Budete ko prasci. Udebljate. Ko prasci. Vidite sada ovo. Mi je sad bilo velika greška. Ne. To nije za tebe. Nikad nemojte dvije ozbiljno uzimati. Ok, ovo sad meni uspjelo uzeti dvije, ali nemojte inače, to nije baš dobro. Vjerujte mi, još neko se zabio u mene. Vidite koliki sam.
i fora u ovome. Ja sam prije bio uvijek tanak, ali velik, odnosno dugačak, ali tanak. Sam se non stop pitao, zašto sam ja tako tanak kao i ostali debel, onda sam kasnije skužio u čemu je fora. Opet, nemam pojma, valjda neke alergije ili nešto. Ovako sada okret. Evo vidite da sam sebe ovdje njih dvojicu zaštitio, njima škata dosadit život. Onda ja upadam. Ne! Kurac! Ne! Ovo je bilo to za ovu epizodu, vidimo se uskoro, čao.